Odmah mora profesora Ivana proslediti. Evo ga. Daj na profesora Ivana. Odmah. Da? Profesor, kao ja imam Hitsugi sad ne. Izbjerimo. Što je Ivane? Ko me zove, ja? Evo. Evo, tu sam ja. Dosta ti je, daj. Evo ga. Izvolite. Ja, napio sam se prosto. Sam vidim čas. Idemo muku da stavimo. Dušane, profesor ćeš da piješ, ako ne piješ razredu, ja ti čas. Razred neće da pije samo. Karton pivo od mene imaš, ja ti čas. Čas da piješ. Dovoljeno? Ali Dušane, Nećeš više s nama. Šarov ti ću udriš u WC-a, ne ja. Zašto? Pa profesorica neće da se napije, ona može da izdrži više od vas, siguran sam. Siguran